Dobar dan, rode. Narode. Dobri ljudi. Radujem me da vas vidim sve ovde. Divne duše. Dobro ste došli. Ja obično dođem kada mislim da nešto ima da se podeli. Mnogo toga se dešava neizrečenog. Mi ne moramo da govorimo o onome što se dešava između svakoga pojedinačno i između mene i svakoga pojedinačno u ovom slučaju. Te stvari se dešavaju bez obzira da li mi njih osjećamo ili razumemo. Budući da postoji taj tok, u svakom slučaju, mi želimo da taj tok bude plodonosan. To jest da nešto, da pruži nešto. I to pružanje je baš ono što mi zračimo. Ne toliko ono što mi govorimo. To je drugi nivo, to je površinski nivo. To je simbolika onoga što osjećamo. A ono što osjećamo dolazi iz onoga što mi jesmo. A svako ko mnogo žuri, ko mnogo brine, mora da se zamisli šta je on. Šta zrači oko sebe. Znate, ljudi pričaju mnoge teorije. Pune su ove knjižare koje kakvih pričica i YouTube i tako dalje. Ali sve te pričice nemaju apsolutno nikakve veze sa nama. Odnosno sa onima koji su najčešće, sa onima koji su ih izrekli. Jer oni ne žive tu priču. Oni ne žive to znanje. Oni samo prenose informaciju koji su čuli od nekoga. A nemaju nikakve veze sa tim. Su kao ljudi koji se bore za mir, a iz njih izbija nemir. Spremni su da ubiju u svakom trenutku nekoga kojim se prepreči na putu mira. Koji paradoks, jel? Znači, mir dolazi iz mira. Ako ga imamo i ako ga nosimo, ako ga zračimo iz sebe. Znači, moja priča je u stvari uvek usmerena kako to živeti, kako to stvoriti u sebi. Kako biti ti to što mi pričamo i što želimo da budemo, o čemu sanjamo. Znate, mogu da postavim pitanje. Koliko vas je zdravo? Koliko od vas se smatra zdravima? Koliko vas se smatra između? I koliko vas se smatra bolesnima? Ćemo ruke, ajde, čisto radi štosa. Zdravi. Dobro, između. Nekada imamo ljude koji su na putu. Znači, oni koji nisu probuđeni, oni koji se bude i oni koji su probuđeni. Ili ima neko ko se probudio skroz? E, dobro, sad mi je već lakše.
Jer ti koji su skroz probuđeni, s njima apsolutno nema šta da se priča. Priča je završena. Sve znaju. Sve znaju, prema tome. Znači, pričamo danas o onome ko smo, šta zračimo. Hajde da vidimo, da predstavimo sa ovim univerzum, pa da stavimo našu zemljicu tu negde na kojoj smo mi i onda jedan pojedinac na toj zemljici. Šta se tu dešava? Koja je to interakcija? Kakve sve energije se tu kreću? Znači, kažemo da univerzum kao univerzum sadrži svoju energiju i inteligenciju. Tako? Naučnici, jel? Kažu tako. Neki kažu da je to bazirano na kvantnom polju, ili jedinstvenom polju svih zakona, svih sila prirode, energije i inteligencije, što nazivaju Unified Field of All the Laws of Nature. Znači, ujedinjeno polje svih zakona prirode. E sad, to polje je manifestovano, znači materializovano kroz različite objekte i energije koje se kreću kroz to polje. Mada u osnovi je kvantno polje, polje energije inteligencije koje nije manifestovano, uvidljivo. Sad imamo zemlju, kažemo da zemlja ima svoje magnetne talase, odnosno zračenja, i to se širi. Znači, zemlja postoji i zrači kroz sve univerzum. Drugim rečima, bilo koja tačka, najudaljenija tačka univerzuma, ako tako nešto i postoji, ima efekte zemlje, odnosno zračenja zemlje. E sad, dolazimo na to naše čuveno polje tog našeg, ajde, pojedinca koji je tu. I šta taj pojedinac radi? Taj pojedinac je skup, jedna čorba, koje kakvih energija. Kako to izgleda? Pa ovo baš ovako kao što mi izgledamo. Kao što vidite, mi smo svi različiti, svako od nas nosi različite energije. Koje je to miksa, odnosno mešavina tih energija? Boga pitaj, svako ima svoje. Ima malo više ovoga, malo više ljutog, malo više slanog, malo više kiselog i tako dalje i tako dalje. Znači, da ne ulazimo u vrste energija. Od pozitivne do negativne, odnosno od konstruktivne do destruktivne i cela lepeza između. Znači, to smo mi. I ta lepeza je kao ono klatno, da kažemo, na satu, onom nekom starinskom, koji ima ceo opseg, znači ide levo, desno. Tokom našeg života mi se menjamo. Rodimo se negde, u jednoj tačci, da kažemo, ovo je maksimalno plus, maksimalno minus. Ako možemo, pazite, ovo su sve uslovne podele, budući da grafički predstavljamo, čisto zbog razumevanja u prirodi je to sasvim drugačije, ali čisto da bi razumeli te energetske pojave. Znači, rodimo se u jednoj tačci od naših roditelja, i praroditelje i praroditelje i tako dalje, dobijamo jedan paket nasledni i ajde da uđemo i tu temu. Kako se taj paket prenosi? Šta je to? To materijalno?
Kažu genetski kod, jeste. Znači, genetski kod se toliko sam po sebi ne menja. Mi pokušamo da zadržimo taj genetski kod, da bude isti od generacije do generacije. Međutim, šta se menja? Epigenetsko nasljeđe. Epigenetsko znači ono koje je dodato, pridodato ovome što već imamo. Kako je pridodato? Ove, to sam vam spremio na jednom grafikonu koji je na kompjuteru, koji ću da vam objasnim. Ove, dešava se tako, broj 1 znači od nasljeđa od roditelja, energetsko nasljeđe, broj 2 sve ono što doživimo dok smo u majčinom stomaku, broj 3 sve što doživimo u detinjstvu i tako dalje, kroz obrazovanje, konflikte, bolesti, uticaje okoline, ono što jedemo, kako se ponašamo u životu, šta smo uradili drugima, šta su drugi uradili nama, ove, koju vrstu ponašanja imamo prema sebi, ne samo prema drugima, koliko poštujemo sebe, koliko čuvamo sebe i tako dalje. Znači, sve to ulazi u obzir i to stvara proteinske strukture oko naših gena, koje u stvari utiču na ekspresiju gena, odnosno kako će taj gen da se izrazi. Jer on ima ogroman potencijal i zato se sad naučnici zadnjih 10-15-20 godina strahovito muče da shvate zašto taj gen koji ima tu i tu strukturu, ima taj i taj opseg svoje ekspresije, sad u jednom trenutku počinje da ponaša na ovaj način, a zašto u onom drugom trenutku počinje da se ponaša na sasvim drugi način, oni uopšte ne nalaze razloga za to, odnosno neku vezu. I to je u ovom trenutku još polje koje se istražuje. Ja sam nedavno na jednoj konferenciji sa ovim doktorom, kako se zove, Vujašin, iz Novog Sada. Imali smo konferenciju, tamo sam napisao jedan rad o mikrobiomu i objasnio u stvari epigenetsko ponašanje. To sve objašnjavam samo da bi shvatili gde smo se rodili. Da se vratim na s čim smo se rodili u trenutku rođenja. Epigenetsko nasljeđe nam daje trenutno stanje i utiče na mikrobiom. Šta je mikrobiom? To su svi mikrobi, bakterije, virusi i ostali, ove gljivice i ostali patogeni i oni koji nisu patogeni, znači u našem telu. E, upravo u tome jeste što se dele na te dve grupe koje su patogene i one koje su pozitivne, odnosno pomažu našem sistemu. Znači, naše ćelije, broj ćelija, meri se u trilionima, je mnogo, mnogo manji nego broj stranih ćelija koje imamo u našem sistemu. Znači, mikrobiom, znači mikrobiološki svet koji nije naš, koji nije ljudski. Znači, neljudskih ćelija u našem telu ima mnogo više nego ljudskih, po broju. I to 2-3 puta više. Po istraživanjima nekim. Mada se istraživači mnogi ne slažu, jedni misle ovako, jedni onako, ali dok zato kažem 2-3 puta više kako koga uzmemo u citat. I šta se dešava? To znači da smo mi u manjini. Ljudske ćelije su u manjini. Ali po težini nas je više. Znači, po težini mikrobioma ima 2-3 kila, a ovo ostalo su naši ćelije, zato što su mnogo veći po veličini. Međutim, mnogi procesi, na primjer varenje, kada se crevnoj flori poremeti varenje, pobiju se antibioticima baš te strane bakterije koje nisu naše, ali počinje ceo organizam da pati, imamo ogromne probleme i razbolimo se normalno ako ne varimo dobro. Ako nije ta probava dobra i mnoge druge smetnje se dešavaju. Možda niste znali, ali naš nervni sistem
prenosi informaciju, ne preko, samo preko dendrita normalno i ovih sinapsi i tako dalje, nego upravo koristeći mikrobiom, znači strana tela. Znači informacija do organa, kako da funkcionišu, kako da se ponašaju i tako dalje, dolazi uz pomoć stranaca, da kažem, odnosno mikrobioma. Znači, mi živimo u jednoj simbiozi i oni su jako važni. Te ćelije su jako važne. Sad u jednom momentu, znači sve te ćelije nam pomažu i mi živimo zdravo i normalno, i u jednom momentu se razbolimo i one počinju abnormalno da se ponašaju i mi stvaramo autoimuno oboljenje. Jedno od ovih mnogih desetina autoimunih oboljenja za koje moderna nauka ne zna kako da ih leči. Kažu, to je neizlečivo. Ćao. Vidi šta ćeš. Ja. Ali znamo kako da izazovemo to. Da, pa normalno. Ove. Znači, šta se desilo u tom trenutku kada naše ćelije počinju da se abnormalno ponašaju? Naše ćelije i pre svega mikrobiom. Znači, te strane ćelije koje odjedanput više nisu u simbiozi s nama, nego počinju neprijateljski da se ponašaju prema nama. Počinju strašno da se umnožavaju, izlazi iz balansa i dolazi do oboljenja nekog, jačeg ili slabijeg, nebitno. A zbog čega se to desilo? Zbog čega se desilo, to je epigenetika. Znači, epigenetika je ključ. Zašto se mikrobiom aktivira u jednom smeru ili u drugom smeru? E, to je ono što sam pisao sa doktorom Vujašinom. Jer to do sada nauka nije znala. I to je jedno istraživanje na što bi rekli, na rubu znanosti. Na ivici, jer u stvari objašnjava ono što mi zovemo karma ili što naše babe kažu, kako radiš, tako će ti se i vratiti. Znači, energija koju smo proizveli kroz našu akciju, da se vratimo, znači, na priču o energijama. Energija koju smo proizveli kroz našu akciju, gde god da smo se rodili, znači, na ovoj skali od biti jako dobar i jako pozitivan, do ovoga biti jako destruktivan. Znači, konstruktivan i destruktivan, ja bih rekao. Kad kažem konstruktivan, destruktivan, mislim na onaj koji podržava život i onaj koji je u suprotnosti od života. Znači, to je životne energije, životnog ciklusa, životnog toka. Sad, kada jedna takva osoba funkcioniše ovde, vidite, ona oko sebe stvara jedno mikropolje, energetsko polje. Tih energija koje je ona nasledila ili na osnovu onoga šta je uradila osoba. Znači, kada uđemo u, kako se kaže, regresiju, odnosno ulazimo duboko u sebe i počinjemo da ispoljavamo neke naše unutrašnje nagone, koji su primitivni nagoni za održanje, i dođe do konflikta, odnosno borbe ili ubijanja i slično, mi stvaramo ove određene energetske zone oko sebe. Ja kažem ovo kao ekstremni slučaj, tako da razumemo da je to strahovita jedna energija koja se stvara u nama, koja nas drži godinama. I mnogi ljudi koji su otišli u rat i vratili se, sada imamo svežije iskustva, znamo kako izgledaju. Ne svi, ali oni koji su to duboko unutra doživeli. Znači, te energije su žive, one ostaju u nama. I šta se dešava? Mi zračimo te energije, zračimo ih oko sebe. I kad kažemo ko si ti, ti kažeš ja sam Pera, ja sam inženjer, ja sam doktor ili ne znam šta. Mi kažemo gluposti. Mi se identifikujemo sa nekakvom profesijom ili sa nekakvim imenom ili ja sam Smederevac ili sa gradom ili sa nekakvom glupošću tamo, sa univerzitetom ili sa klubom u kome
se takmičimo ili nešto slično. Znači, ko si ti? Ti si ta energija koju zračiš. Znači, nemojte razmišljati ni o čemu. Ja sam pravoslavac. Super. Šta zračiš, sine? Šta zračiš iz sebe? To me zanima. Koliko dobra izlazi iz tebe? Koliko ljubavi, koliko tolerancije? Koliko mira? Koliko si izdržljiv? Koliko možda izdržiš kad te neko stisne i počne ti govori ružne reči i tako dalje i tako dalje? Znači, to je odgovor na pitanje. E, znači, to što zračimo, to smo proizveli. Ali, to je trenutna tačka. Ovo je jako bitno da razumemo. To je naša trenutna tačka. Mi uvek imamo šansu da idemo u jednom smeru ili u drugom smeru. I to je i pozitivno i negativno, znači. To je dobra vest. Da ono što smo u ovom trenutku, mi možemo da napravimo da bude bolje sutra. Nažalost, možemo i da pokvarimo. Zavisnosti šta radimo u našem životu. Koliko smo se posvetili sebi, to jest koliko smo se posvetili destrukciji. I cela naša priča, ceo naš život, u stvari i jeste to. Građenje budućnosti u jednom ili drugom smeru, ili, što je najčešće kod mnogo ljudi, radim malo nešto dobro, pa onda zabrljam nešto, pa malo nešto radim dobro, pa nešto malo zabrljam, pa malo, što bi rekli, tri napred, dva nazad, tri napred. To je naša ljudska priča. Jer nemamo fokus, nemamo snagu da izdržimo non-stop na putu napred, kao oni, da kažem, isposnici, koji krenu u manastir i ne daju se. I kod njih ima i malo nazad i malo napred, ali ipak oni ljudi koji su smogli dovoljno snage da odu u manastir, oni već imaju mali više nivo energije i discipline, imaju više snage da to izdrže, tako da je njihov put brži. Znači, mogu više da ulažu u svoj napredak. Znači, ovo sam samo hteo da kažem da bi znali gde smo. Ovo je bio uvod. Znači, da postavimo ove temelje za naš razgovor. Znači, ono što radimo, to nam menja epigenetski zapis. Svakodnevno. Ono što jedemo menja epigenetski zapis. Ono što dišemo. Ono što pijemo. Znači, svi toksini koje dobijemo, bilo kroz koje kakve, da kažem, lekove, bilo kroz vodu, vazduh, hranu koju jedemo, zato smo mi postali, što bi rekli, fanatici za hranu, pa gledamo što čistije. Pa kad sam prestao da verujem ovim u prodavnicama, da je to organsko što kupujemo i tako dalje, jer sam imao prijatelja koji proizvode tu organsku hranu i kaže, jao, znaš, onaj mi je došao, kaže, i kupio 10-20 gajbica organskog da bi mogao da progura tamo da se to testira, a ovo drugo ide neorgansko. Onda smo shvatili da to tako ide, ne samo kod nas, nego i svuda u svetu, negde manje, negde više. Tako da jednostavno smo rekli, dobro, onda ćemo da gajimo svoje. Pa šta bude? Tako da, to je kako mi gradimo sebe, posvećujući se sebi. Šta imamo? Imamo dve stvari. Fizička i duhovna. Ima ljudi koji tu stavljaju koje kakve vrste tela. Te eterično, te ovako, te onako, te emocionalno, te ne daj Bože onako. Ali to je nebitno stvari. Jer kad očistiš ova dva, duhovno i fizičko, onda je sve očišćeno. I ono između. Ništa neće da izmakne. Znači, pokušam da pojednostavim celu veliku priču o debelih knjiga koje su ljudi izmislili i ispisali. Znači, posvetimo se sebi, radimo na svom duhu, radimo na svom telu. Priča završena. Ko može i ko stigne i ko ume. Ako ne može, onda krenemo korak po korak.
Zbog toga sam hteo da vas pitam na početku predavanja da mi pomognete da strukturišemo ovo, zato što želim da imam vaša pitanja, tako da kroz pitanja dobijemo praktične odgovore. Želim da ovo bude praktično. Znači da svako dobije odgovor na neko svoje pitanje koje ga muči u ovom trenutku, gde treba da napravi sledeći korak, i to je za svakoga drugačije, što znači da ne bi ja bio Baba Vangla, da izmišljam šta ovaj on zamišlja u svojoj glavi i tako dalje, mada i to može, ali što da to radim kad ne moram. Onda svako lepo kaže, znaš, ja imam to, to i to, šta ti misliš, šta bi bilo sledeće? Ja kažem, pa po mom iskustvu je to tako i tako. I onda idemo dalje. I onda koliko toliko napravimo ovo da bude korisno za svakoga. Jel može tako? Je to fair? Da napravimo da bude korisno. I što se hrane tiče, i što se tiče čistenja tela, i tako dalje. Znači, ono što smo mi rekli danas, da je bila naša priča, kako sam rekao, praktičan duhovni razvoj, tako? E, upravo počinjemo o tome. Ha? I samoodržive porodice. O samoodržive porodice mogu da vam ispričam u 5 minuta, pošto je jako prosto. Mene sve jako prosto, a kad počne se radi, onda to malo duže traje, ali u suštini jako jednostavno. Samoodrživa porodica, pre svega, se zasniva na održivoj jedinki. Prvo jedan čovjek, znači, tata i mama moraju da budu održivi. Jel? Šta znači održivi? Znači da razvijaju svoj duh, da se bave duhovnim razvojem. I to, da kažem, stvarnim duhovnim razvojem. Nešto što zaista funkcioniše. Broj 2, da se bave svojim telom. Broj 3, da znaju šta hoće u svom životu. Gde su krenuli. I ja mislim, to je sasvim dosta za početak. Sredi duh, sredi telo i imaj svoj put. A ostalo je samo koračanje do tamo gde smo krenuli. I sve uspošto ide. Znači, 2 samodovoljna roditelja. Odnos između njih dvoje. Zašto se dva ljudska bića sreću zajedno? Zato što ne znaju koliko imaju polova. Imaju 72 polova ili imaju 2? Najčešće 2 pola. Onih 72 još nisam vidio. Ali, roda ili kako beš to? Kako se ovo izmisli novo? Najnovije gluposti. Znači, obično su to muško i žensko. U većini slučajeva. Znači, i zašto se oni sreću? Zašto se oni privlače? Zbog ljubavi. Mada retko ko još veruje ljubav, ali ajde da kažemo i to. Zbog stvarne ljubavi. Mada je to nešto mnogo dublje. I prava ljubav se nikada ne doživljava dok se ne dožive viša stanja svesti. Znači, dok se ne oslobodimo, tek tada doživljamo puninu ljubavi. Pre toga je uglavnom to sebična ljubav koja se odnosi na... Sve se vraća na meni. Ali pošto je jako teško biti narcisist, voliti samo sebe, onda mi to šaljemo nekom drugom, pa onda mi to dobijemo nazad. I tako, mislim, mi to radimo, te igrice između sebe. Ali sve jedno. Znači, dva ljudska bića se sreću ni zbog čega drugoga, nego zbog ovih energetskih zapisa. Kao što vidite, ovde energija teče. Znači, to je jedan tok. Međutim, to nije tok koji je trenutan i koji nestaje. To je nešto što je stalno. Zato kažemo zapis. Nešto što se dešava. Non stop. I to se dešava i dok smo mi u ovom telu, a dešava se i kad nismo, da shvatimo. Znači, ta energija i dalje postoji i funkcioniše.
drugim rečima, zrači. I ta informacija gde ide? Do krajnjih tačaka univerzuma, kažem, ako ih ima. Drugim rečima, svuda. Svo postojanje je prožeto informacijom jednog bića. I ta informacija se vraća. Povratna informacija. Znači, ona utiče na sve. A svi se sećamo da smo imali, da kažem, u ovom životu imamo muža, ženu, decu i tako dalje. Znači, postoje neki odnosi. Ti odnosi između tih bića postoji ove koje su bliska, postoje veoma snažni. Znači, te energije se prožimaju. Šta se dešava? Te energije isto ispunjavaju ovaj univerzum. Oni su isto tako zapisani i oni isto tako stoje. Znači, nisu prošli, ne nestaje. Nije to vetar da nestane ovako. Znači, te energije postoje i kada se nađemo u novom telu, ponovo, kada se rodimo, ako smemo o tome da pričam, nadam se da Leo neće zameriti. Kada se ponovo nađemo u novom telu, odrastemo, dođemo u to stanje puberteta, adolescencije i tako dalje, privučemo neko biće. Šta mislite koje ćemo biće najpre privući? Pa neko s kojim se znamo, kojim smo proveli mnogo, mnogo godina u prošlosti. Neko koga smo jako, jako, jako obožavali, voleli, bili jako bliski. I to nam postaje supruga ili suprug, ili kasnije postaje sin u toj istoj vezi. Nebitno šta je to, koja je uloga bila nekada. Apsolutno nebitno. Jer se mi privlačimo po principu ljubavi. Po principu ovih energija koje se privlače, koje su to zapisale, koje se sećaju tog zapisa. Jel? E, sada znamo zašto smo zajedno kad se uzmemo kao familija. Zbog toga što smo se privukli jedni drugog. I zašto još? Zato što zajedno trebamo da napredujemo dalje na ovom putu, ako ovo kažemo grafički put evolucije, u ovom klatnu, plus minus, ako hoćemo tako da to predstavimo. Zaljuljamo kad napred. Znači, naša suština, što smo mi sad ponovo tu zajedno, kao muž i žena, kao oni koji stvaraju novu porodicu, nije da mi stvorimo neku kuću i neki auto i neke gluposti i karijeru, da postanem inženjer ili ne znam ja šta još. Nije naša funkcija, nije to zašto smo mi ovde. Mi smo ovde da bi napredili kao ljudska bića koji smo stali negde na nekom nivou. I sad idemo dalje. I sad kao takvi privlačimo neku našu decu koja su to slične negde energije naše. A znači još kako to ide? Kaže, kad smo se mi privukli, zašto mi imamo toliko problema? Pa zato što smo napustili ovaj svet sa puno problema. Znači, nismo ih rešili. Zato što ih mi smo rešili, mi ih nosimo i dalje. I tada sa tom osobom s kojom se privlačimo, odnosno koja postaje naš supružnik, naš saputnik uz put, trebamo dalje da rešavamo te probleme. E, vidite, ljudi koji nisu to razumeli, oni se razvode. Njima je supružnik strašan, odvratan. Pravi strašne probleme njima i njihove deci i tako dalje, i ovome i onome. Oni nisu shvatili da su oni to upravo. Da su oni to kreirali. Da je to njihovo trenutno stanje koje im je Bog dao da reše. To odvratno stanje sa svim supružnikom, bilo da je muško ili žensko, nebitno. Ili svojim detetom kojim prave probleme. To je njihov
trenutni nivo razvoja koji trebaju da rešavaju da bi išli dalje. Razumete? Do sada ovo se smatralo teorijom ili filozofijom. Da. To ti je filozofija o karmi, filozofija onome. Da li je to istina? Ovo je sada apsolutno naučna stvar o kojoj govorim. Apsolutno naučna. Znači, to su epigenetski zapisi u koji u nama izazivaju te takve i takve promene. Tu nema više sile, to je tako. Zato čovek ne može da pobegne od svoje karme, što mi kažemo, odnosno od svoje sudbine. Ne može da se pobegne, ne mora niko da vidi, ne mora policajac da otkrije šta smo uradili. On ne bi sigurno. Ovi naši nikako ne bi. Da, da. Ove. Znači, od toga se ne može pobeći. Nikad nemojte da zavidite nekome koji je ukrao pa je sad bogat. Apsolutno. Njega čeka strava. Strava ga čeka u njegovom životu. Da li njega sada u ovom životu, sa ovom decom, sa ovim, znači, u ovom setupu, što bi rekli, u ovoj postavci, ili u nekom tamo sledećem, kad se opet njegova duša ove nađu, a nebitno. Vi znate našu onu kletmu na 9 kolena koja ide. I šta je pronađeno? Da u stvari epigenetski zapis u stvari traje 9 kolena, 9 generacija. I kako koja generacija ide, on se sve više i više briše i dolaze novi zapisi koji, kako se kaže, nadjačavaju one najstarije. I zbog toga je za mene ovo toliko zanimljivo što vam govorim, zato što vam više ne govorim teoriju ili filozofiju neku, nego želim da vam kažem da je to realnost, apsolutna realnost od koje niko ne može da pobegne. Zato ne trebamo da se brinemo. Svako ko je uradio nešto, dobit će to apsolutno nazad skorije ili kasnije. Apsolutno nebitno. Akcija i reakcija uvek se dešavaju. Isto tako, mislim da treba naglasiti da kad se čovjek osvesti, onda se karma briše. Kad se čovjek osvesti, a do tog vremena treba da se radi na brisanju toga. To se ne briše u jednom trenutku, nego se briše polako. Polako, znači malo po malo. Ovo nije bilo, kako se kaže, ponavljanje za mnogo od vas. Jer to... Svi su znali o ovome, manje ili više, normalno. Ali ovo je jedan novi način za razumevanje karme. Zbog toga ja smatram da je jako bitno. Da razumemo da to nije verovanje. Ovo nije verovanje, ovo je naša realnost u kojoj živimo. Zbog toga se mi privlačimo, zato se privlačimo ovakvi kakvi jesmo, jer trebamo da rešimo te stvari. A kako se rešavaju te stvari? Hajde da pređemo na to. Znači, do sad smo govorili o problemu, da pređemo na rešenje. Duhovni razvoj. Duhovni razvoj. Naš duh je savršen. Znači, svi govore o duhovnom razvoju, a duh nema potrebu da se razvija. Je li tako? Znači, duh je savršen. Zato što duh sam po sebi ne može da primine čistoću. To je Boži dah. Duh je Boži dah. Znači, udahnuo je u ovo telo. To je Boži dah. Sve božansko. Znači, božansko ne može da ima ništa nečisto. A mi moramo da govorimo o duhovnom razvoju. Razvoj duha kroz telo. U suštini, duh se izražava kroz telo, kroz našu neurofiziologiju. Znači, neurofiziologije, u suštini neurofiziologije je celo naše telo. Celo naše telo je neurofiziologija. Ali, kad govorimo o tome, najčešće koristimo... I to je čisto simbolika, znači nervni sistem. Leva, desna hemisfera. Kada bi funkcionisali samo sa desnom
beše tesna ona umetnička, je li tako, hemisferom, ovaj svet bi bio potpuno duhovan. Apsolutno. Ova leva nam daje sve one takozvane racionalne stvari koje nas čine da razmišljamo, da koristimo dosta ovaj intelekta, a intelekt i ego su jako, jako usko povezani, tako da oni imaju svoju konspiraciju, kako se kaže, zaveru protiv nas i našeg razvoja. E sad, ta naša siva masa, koja je tu skupljena i koja dalje, znači, ovaj, šalje informacije kroz telo, kao organima, ovaj, šta i kako da rade. Znači, ali da kažemo, ovo je taj centar, ovo je taj upravitelj. E, vidite. Znači, duhovni razvoj, kada ne bi bilo svesti u ovoj fizičkoj strukturi, znači, nesvesna bića, potpuno nesvesna bića ne mogu da funkcionišu. Jer nema kontrole, nema šta da kontroliše rad tela. Nema inteligencije. Znači, samo telo po sebi, znači, ništa. A kada bi bilo ovde sve fluidno, kada bi bio 100% protok energije, odnosno inteligencije, u tom trenutku mi bi se osjećali kao Božja bića. Budući da je tu samo Božji dah koji prolazi kroz materiju. Znači, to je, kad čitate sve te knjige na mnogim mestima, ovaj, čućete, ja sam se stopio sa Svetim Duhom i postao sam, znači, to bez kraja, bez početka, bez straha, mir, ja sam postao ljubav, jer to je zračilo iz mene i to sam ja bio. Ničega drugoga nije bilo u meni. Znači, to je u ovom trenutku, kada Božji dah, odnosno svesnost, čista svest, ili ta kapljica, ta kapljica iz okeana kvantnog polja, kada se materializuje, kada u stvari naseli ovu materiju. To se dešava tada. Znači, samo u prirodi se to zovu superfluidi. Znači, kada se napravi pobuđenje u protoku energije, odnosno supervodiča, kako bi to preveo na srpski. I to traje večno. Znači, ne postoji nikakav otpor protoka energije. To su superprovodnici u fizici. To ide prema kvantnoj mehanici. E, vidite, to je moguće kod živih sistema i to su živi sistemi kojih ljudi? Koji su prosvetljeni, odnosno sveci. Kroz njih ta Božja energija protiče bez otpora, bez rezistencije, bilo kakve. Znači, potpuni protok energije, potpuni protok inteligencije, kroz nas nema više nikakvog, nigde nijedna tačka nije začepljena, zakrčena. Potpuni protok. I to je to savršeno ljudsko biće. To je onako kako je Bog nas zamislio u stvari. To su Božje deca. Tako nas je on napravio. To je bila ideja. I takvi smo bili ono što kažu simbolično u raju. Ja? Šta se desilo kad smo izašli iz raja? Sećate se ono drvo i ona jabuka? Šta se desilo?
Ego, dobro jutro, ego, intelekt. Ego i intelekt su se umešali ovde i cela stvar više nije bila 100%. To je znači gubitak raja. U čemu smo se našli? Našli smo se u ovome gde smo danas. A šta je danas? Pa neki ruski naučnici kažu mi koristimo 1% našeg unutrašnjeg mentalnog potencijala. Neki američki naučnici kažu mi čak koristimo do 10% u najboljem slučaju. A šta je sa onih 90%? E pa oni to nazivaju nesvesno. To smo mi nesvesni. Znači, to je naša današnja situacija. Znači, ovde sam opisao šta možemo biti, odnosno šta je Božija kreacija, šta je Božija promisao bila. Da radimo 100%, da koristimo svoje pune unutrašnje potencijale. A ovde je ono što smo danas. I šta znači ovaj razvoj ovde, o čemu smo počeli da pričamo? Taj razvoj ne znači ništa drugo, apsolutno ništa drugo, nego korišćenje više potencijala, koje mi zovemo u ovom trenutku nesvesni. E sad, to sam vam sve vreme lepo na ovim slajdovima, ali imamo sliku skeniranja mozga i prokrvljenost mozga, to jest koliko rade različiti centri u nervnom sistemu. Na osnovu toga vidi se njihova, kako se kaže, aktivnost, to znači koliko koristimo. I to se zovu moždane lezije. Lezije, to znači mesta koje su jako slabo prokrvljene, skoro da nema protoka energije kroz ta mesta. Kad se napravi sken jednog normalnog ljudskog bića, kad se napravi sken jednog monaha koji je meditirao ili molio se 20, 30, 50 godina, i kada se napravi sken moždani ovakvog nervnog sistema, jednog zatvorenika, ubice ili nešto slično, znači kriminalca. Šta ćemo da vidimo? Ogromnu razliku. Ogromna razlika. Znači, kod ovog koji je prosvetljen, znači, i sama reč govori, znači, nema zatamnjenja. Kod ovog prosečnog, ima malo ovde, malo ovde, malo ovde, znači ima svuda zatamnjenja, ali ima i tamnih i ovih svetlih tačaka. A kod ovog, koji je kriminalac, koji je počinio mnoga dela, za koje u suštini mučenik nije ni svestan šta je uradio, zato što njegov nervni sistem ne radi kako treba. Znači, ni on zao, što mi kažemo, to je zla osoba, nego njemu mučnom frontalni režnjevi nervnog sistema su zakrčeni tu gde se narazi to, ti centri za moralno rezovanje, za povezivanje, uzrok, posledica, ja uradim ovo, desi se ono i tako dalje. Ti ljudi obično kažu, imaju kratak fitilj, znači brza reakcija i reakcija na bilo kakve stimuluse koji su nisu opravdani. Znači, ti mučni ljudi, njima ne radi nervni sistem kako treba. Tu se vidi se ogromne lezije, znači zatamnjenja, nema protoka krvi, znači ti delovi nervnog sistema ne rade i zbog toga su oni skloni takvim akcijama. Znači, sad opet pokušavam da objasnim crno-belo. S jedne strane, znači imamo koji je potpuno pozitivan, s ove strane potpuno, da kažem, potpuno veoma negativan. I sa ove strane imamo jednu sredinu, gde se mi negde nalazimo. I onda govorimo o duhovnom razvoju, koji u stvari na nivou duha i ne postoji, nego postoji samo gde? Na nivou tela. Jer telo je taj primopredajnik koji ne radi. Duh je okej. Sve dolazi do nas, sve informacije dolaze. Sve oko nas je božanska energija i informacija. Šta se dešava? Mi je ne primamo, odnosno ne razumemo je i ne shvatamo je i ne registrujemo je i ne znamo kako da je obradimo.
Znači, šta ne valja? Ovo. Kako se dešava duhovni razvoj? Je li down to earth? Htio sam da kažem, da li je down to earth? Da li sam prizemljio tu mističnu duhovnu disciplinu, čoveče? Ove o kojoj se napisane hiljade i stotine hiljada knjiga po svim bibliotekama. Ja kao klinac sam provodio ove dane i godine po bibliotekama tražeći istine. Ove, ako je tako jednostavno. Sine, pa posvetite sebi. Voli sebe, počni da se neguješ. Brini o tom svom nervnom sistemu, izbaci đubri iz sebe. I eto ti duhovnog razvoja. Moli se Bogu, molim se budi, Allahu, kome hoćeš, šta me briga. Ove, ali se okreni k sebi, okreni se ka tom duhovnom, ka tom večnom. Znači, prosto, toliko prosto. A internet pun svakakvih zabluda i koje kakvih, kako se kaže, onih stvari koje vuku čoveka od istine, u stvari. Jeste to sve lepo, interesantno, toliko to zanimlja um. Pazite, kad vi uzmete te videe što ljudi pričaju, toliko to ove donosi umu puno stvari. Jo, kako je ovo interesantno, pa novi svet, pa nova bića, pa nove energije, pa ova boja, pa ona boja pripada ovom, pa ova frekvencija ovako, pa onakva. Pa ja sam ova dimenzija, ti si ona dimenzija, pa sad, toliko tu puno tih dimenzija, razumeš, pa ko će sve to pohvatati, čoveče, pa stići do toga, pa moraš da radiš ovo, pa moraš da radiš ono, pa vizualizuj ovo, pa vizualizuj ono, pa nikad kraja, čoveče, ne. A duhovni razvoj prost. Baba, mislim, ono u našem selu može to lepše da ti objasni nego ovi naši novi nadri duhovnjaci. Znači, duhovni razvoj nije ništa drugo nego razvoj našeg nervnog sistema, odnosno čišćenje stresova. A šta su stresovi? Ajde, da to objasnimo sad. Budući da se ta reč često koristi i psihosomatsko oboljenje, to znači oboljenje koje su nastale zbog stresa. Stres je abnormalnost, strukturalna i fiziološka abnormalnost na nivou nervnog sistema koja je nastala kao posledica preopterećenja koje naš sistem nije mogao da izdrži. Znači, da se adaptira na to. Naš sistem se adaptira na mnogo opterećenja. Temperature, zvuka, buke, znači određenih ukusa, određenih drugih pritisaka emocionalnih, ovakvih, onakvih. Sve i svašta. Znači, mi smo jako izdržljiva bića. Svašta možemo da izdržimo. I hladnoće, i temperature, i gladovanja, ne daj Bože nikom. Sad smo prošli kroz 10-15 dana. Šalim se. Upravo smo završili jednu turu, jedno 10-12 dana, pa ja sad na taj račun. Tako da, znači, naš sistem može svašta da izdrži. Ali pitanje je šta mu, dokle je ta granica. Znači, ono, kako se to kaže, threshold ili granica koju možemo da izdržimo. Kako ima to? Granica tolerancije. Znači, do ovde sve izdržavamo. Kad, znači, opterećenje sistema pređe tu granicu, onda počinje nešto da se dešava na nervnom sistemu. Šta se strukturiše? Strukturiše se upravo to kao što mi nazivamo stres. A kako se to dešava? Tako što nervna ćelije kroz svoje dendrite, znači imamo na kraju te sinapse koje u stvari izgledaju ovako, i ovde međućelijski sinaptički prostor, i ovde se transformiše informacija kroz hemijski medijum i električni medijum, znači ne postoji direktan put. To su jako male mikrostruje i jako fini, tanani, nežni hemijski paketi informacije, znači, koje prenose, znači, kroz naše dendrite, kroz telo, informaciju, bilo organima, bilo šta. E sad, kada stres se povećava, znači preko tog nivoa, ovde ta strujica koju emituje
ćelija može da se poveća ili smanji. Znači menja svoj nivo. Šta se dešava tu? Ta mala strujica izaziva promene u ovim hemikalijama koje se prenose, što znači naš organ koji možda se zove srce ili jetra ili ovaj ili onaj, počinje da luči nešto u povećanoj količini ili u izmenjenom sastavu hormona i tako dalje i počinje, znači, poremećaj u sistemu. Sad to je jasno. Prosto. Mnogo prosto. Malo da se vidi. Evo. Samo ovako. Jel može? Znači, tako se stvara stres, a tako na isti taj način stres dalje, znači, se nastavlja, što taj organ počinje da radi malo drugačije. Kažem, u početku malo drugačije. Veoma malo. Što znači, mi imamo tolerancije, možemo da izdržimo to jedan dan strašnog stresa u nekoj, recimo, bučnoj livnici, gde je povećana temperatura, ogromna buka, gde rade mnogi naši radnici za Kineze. Sada. Znači, mi možemo da izdržimo to u jednom kratkom periodu, jer imamo tolerancije, imamo neki prag tolerancije. Ali kada se to ponavlja dan za danom, mesec za mesecom, godina za godinom, to izaziva ono što mi zovemo hronično oboljenje. I to može da bude na nivou bubrega, jetre, srca, ovoga, onoga, možda bude i na mentalnom nivou. Znači da počnemo malo da preskačemo unutra. Tako da ne donosimo baš najbolje odluke i ne povezujemo stvari najbolje. Tako dalje, i naši uvidi nisu korektni, nego počinjemo da zamišljamo svet onakav kako u stvari nije, nego nam se to čini. Zato što ta hemikalija unutra ne radi baš kako treba. Eto. To znači cela priča našeg života. Kako izlazimo iz balansa? Evo da objasnim šta je zdravlje. Pošto ovo sve što vam govorim, to su nove definicije koje sam ja nekad napisao u nekim trenucima uvida. Šta je zdravlje? Nije znači Svetska zdravstvena organizacija koja kaže odsutnost bolesti, odsutnost simptome, trte mrte. Znači, šta je zdravlje? Zdravlje je potpuna komunikacija sa inteligencijom univerzuma. Znači, kada postoji potpuni protok između nas kao individue i inteligencije univerzuma i energije univerzuma, to je zdravlje. Tada nema nikakve barijere između mene i tvorca. Znači, zdravi smo. Onog trenutka kada počinje da se stvara barijera, odnosno steže se taj odnos, znači umanjuje se količina ili procenat moje povezanosti sa tvorcem, tada počinje bolest. Znači, to više nisam ja. Ja nisam više Božja slika. Stvorili smo po Božjoj slici. Zato se ne treba stiditi biti savršen i perfektan. Odnosno, svetac. To je naše normalno stanje. To je naše normalno stanje da budemo divni ljudi. Božanski ljudi, kao što smo bili nekada, u stara vremena. E, zbog toga mi je bitno ovo predavanje. Zato sam došao. Da se nekako podsjetimo kako da se vratimo u taj tok. I cela ova priča je samo, znači, korak po korak, pokušavam da objasnim na koji način se to dešava u nama. Bez filozofije, nego naučno, znači. Baš na nivou neurofiziologije. Jer izgleda da mi je to uloga. Da sam završio, znači, ovo. Ja sam kad sam bio mali, u drugom razredu molio mamu da me ispiše iz škole i rekao sam, neću više, ovo mi je bez veze, idem ja u šumu da živim. I tada je sve što sam znao je bilo Tarzan. Nikad nisam znao za bolje ideale nego Tarzan. A mama je bila mudra i ona je rekla, pa sine, kaže, na šta, ipak nema problema, pustit ću te ja da ideš ti. Ali kaže, ajde završi makar nešto da znaš, da bi mogao da zarađuješ, znaš, treba će ti za život nešto, znaš, pa ajde, prođi kroz ovo, pa, znaš,
Pa da, postoji nema problema, pustit ću ti ja, nije problem. I tako je to bilo. Jedna, druga, treća, četvrta. Znači, cijela stvar je da shvatimo kako da se vratimo onome što zaista jesmo u suštini, suštinski. E vidite, ja sam za ovo predavanje naše tamo pripremio, jedan od prvih slajdova je bio slajd koji je pokazuje jednu sliku iluzije. Većina vas je vidjela tu sliku, odnosno više tih slika. Ima jedna sličica na kojoj je nacrtana jedna mlada dama, vidi se ovako lik, ali kad se malo s druge strane pogleda, ona se vidi neka stara baba. Razumete? Onda ima jedna druga slika koja izgleda kao jedna terasa na koju se s jedne strane spuštaju stepenice, a na s druge strane se podižu. Što znači potpuno nelogičnost. Ne možeš da imaš terasu da bude sa dva nivoa, ali potpuna iluzija. Znači, otprilike sa tim takvim slikama ja sam hteo da vam pokažem da živimo u svetu iluzija, pogotovo ovaj dvodimenzionalni. Znači, može da se napravi jako lako, a i ovaj trodimenzionalni, imamo jako dobre majstore za kreiranje iluzija, za masovno kreiranje iluzija, znači društveno. Tako da mi u stvari svi verujemo, znači, u škole, u obrazovanje, od nekog vremena, kad sam ja bio mali, to nije postojalo, ali kasnije se to uvelo, ona osiguranja, to su nam Amerikanci i slični prodali. I tako dalje. Znači, verujemo u mnoge stvari koje u stvari ne postoje, odnosno koje apsolutno su nam nepotrebne. Ali mi mislimo da moramo. Mora da je to u školu, pa mora diplomu. Pa je rekao, deci, pa nemojte da idete u školu, ako vam se ne sviđa. Pa kako to sad ti jesi? Ti normal, ti si završio sve škole, a ne daš deci da idu. Pa ne, kažem, ne moraju. Zašto ne moraju? Pa zato što ću ja da ih naučim sve što im treba u životu. Naučit ću ih da budu zdravi, naučit ću ih da budu sretni sa svojom porodicom, da naučit ću ih da stvore vrednosti koje će moći da razmene, da unovče ili da razmene sa drugim ljudima. Šta će ti drugo? Ti treba da ideš da ih pokaziš, vidite, ja sam završio taj univerzitet. I da moliš tamo, primite me, ja sam radio tu, ja sam radio tamo, ja sam tako dobar, ja sam ovako dobar. Hoćete da me primite, da mi platite toliku platu? Molim vas. Jer stvaramo te takve ljude, jer to od naše dece želimo da napravimo. Prosijake koji će da idu da služe nečije, da stvaraju tuđe snove. Jer je to naš ideal za našu decu. Moderne robote. Da. Moj ideal je da moje dete bude snažno, da bude sretno, da stvara, da kreira ono što voli, da uživa u životu. Da bude sposoban da... stvarajući stvari u kojima uživa i u kojima se raduje, da doprinose drugim ljudima. Da to bude nešto dobro i vredno za druge ljudi. To je bio neki moj ideal i ja sam se time vodio. I izgleda mnogi ljudi od vas isto to misle. Tako da, po mom mišljenju, diploma je apsolutno nepotrebna. Apsolutno nepotrebna za život. Ja bih se čak stidio da moje dete ide tamo moli nekoga da radi kod njega kad ima i kod kuće posle kako hoćeš. A i sam može da stvara svoj život. Zaista da stvara. Zato smo mi stvorili tu Stvaralačku akademiju da bi ljudi naučili da stvaraju. Da stvaraju svoje. Da stvaraju dobro. Gospodine Ram, mi prvo treba da izgradimo takvo društvo, da bi ta deca tamo u tom društvu... Pa, ja nisam gospodin, ali Ram, jesam. Takvo društvo smo zamislili da napravimo kroz našu akademiju Stvaralačku. Ja ne želim da ovo bude jedina akademija. Izgleda da je ovo prva, ne zato što sam ja hteo, ali izgleda niko nije napravio nešto tako. Ali želim da to bude seme.
Želim da to bude seme i da se otvore stotine takvih škola svuda. I želim da mi odškolujemo te ljude koji će stvoriti druge škole svuda. Eto, to je moja želja. Da stvorimo puno takvih škola, puno takvih sela ili naselja, gde će deca da rastu slobodno i da razvijaju svoje pune unutrašnje potencijale. Jer to je suština Stvaralačke akademije. Da povratimo, ne da ponovo stvorimo, nego da povratimo ono što jesmo. Da budemo stvaraoci svog života, svoje sudbine i svega oko nas. Svoje porodice. E, ajde sad da prođemo kroz tih nekoliko tačaka koje sam ja mnogo puta ponovio ovog leta, samodovoljnosti. Znači, rekli smo...